Kao što rekoh, pozorište je nešto što nam hrani dušu. Mnogi sadržaji su tu za našu dušu ukoliko ih pronađemo, ukoliko im damo prostora, ukoliko se potrudimo da se osjećamo dobro. Međutim, statistike kažu da samo otprilike četvrtina ljudi koja ima određenih psiholoških problema obrati se stručnjaku. Povodom Svetskog dana mentalnog zdravlja i povodom uopšte možemo da kažemo ovih dana kada se govori upravo o tome kako se osjećamo, sa mnom u studiju je dr. Milena Milanović, psihoterapeut i dakle osoba koju svakako mogu da uputim pitanje vezano za statistiku. Dakle, šta kažete vi na tu jednu četvrtinu samo ljudi koja se javlja za pomoć? Jesmo li još uvek u predrasudama ili je strah u pitanju? Jesmo još uvek. Dobroveče pre svega, Aleksandra, i hvala na pozivu da se bavimo ovako bitnim temama kao što je mentalno zdravlje, pogotovo sada kada smo 10.10. imali Svetski dan mentalnog zdravlja i lepo što postoji jedan dan koji obeležava tako nešto, ali zapravo bi svakog dana trebalo da se bavimo svojom, da kažem, mentalnom higijenom i da obratimo pažnju na to naše psihičko biće koje ni najmanje nije manje važno od našeg fizičkog bića. Tako da, da, još uvek smo u toj statistici da jedna četvrtina ljudi se u ovom trenutku preopredeljuje da se obrati za pomoć i to uglavnom bude u trenucima pregorevanja, kada se više nema gde, kako i kuda, kada više se ta simptomatologija ne može ni na kakve druge načine u nesvesnim mehanizmima potiskivanja, negacije, reaktivne formacije, intelektualizacije, racionalizacije, i raznih drugih umora, mehanizama na bilo koji način savladati i predrasude jesu tu, hvala Bogu sve ih je manje jer imamo fantastične promotere mentalnog zdravlja, a to su razne moje kolege koje se sve više i više uključuju da se pre svega približimo ljudima sa jednim normalnim pristupom i na neki način svedemo pitanje psihijatrije i psihoterapije na nivo normalizacije. Zato što zaista medicina i dalje uvek je bila i dalje i bit će najuspešnija na polju preventive. Ali i kada se dođe do tegoba, zaista ima rešenja. Hvala Bogu i sam napredak psihoterapije sve ide više u tom pravcu da budemo nežni prema pacijentima i klijentima, tako da u tom pravcu i se stiču i iskustva, a samim tim kad imamo puno ljudi koji imaju takve iskustva, onda se širi ta mentalna svest i među opštom populacijom. Da. Gde smo kao porodica? Najčešće kada jedan čovek u porodici ima neku vrstu, dakle, psihološke tegobe, nekako se naše porodice zatvore, još uvek se šuška o tome, još uvek se ćuti, još uvek ljudi kriju da idu kod psihoterapeuta, a kamoli da piju neke medikamente. Kako su vaše iskustva? Pa ljudi imaju prava da jednostavno o tome govore ili ne govore i ako se neko prosto osjeća i zbog organizacije ličnosti da je to njegova intima, to svakako i jeste. Opet s druge strane, neka druga grupa ljudi osjeća se oduševljeno rezultatima i ima potrebu da to svoje iskustvo podeli sa drugima, ispravno i jedno i drugo. Sasvim je u redu i da o tome ćutimo i sasvim je u redu da o tome pričamo u zavisnosti od onog kako se osjećamo. Ali zapravo i jedno i drugo nam čini korist, pogotovo naravno onaj deo kada ljudi svoje iskustva dele. Kako ovaj treći, četvrti, koji već talas korone utiče recimo na vaše klijente, dakle, ili na ljude sa kojima razgovarate, jesu li ljudi su svakako pomalo umorni, ali da li su se možda već navikli na situaciju i možda te anksioznosti su nešto nižeg stepena? Pa zapravo ne. Mehanizmi popuštaju, ljudi jesu sada već se adaptirali na anksioznost, ali anksioznost samim tim nije manja, nego su zapravo kapaciteti na granicama pucanja, jer mi se ne možemo naviknuti na nešto što nas uznemirava. Mi možemo samo rastezati granice trpnje. Tako da jesmo se privikli nekako da je to naša nova normalnost, ali ta nova normalnost svakako nas šteti. Tako da u tom smislu imamo onda i posljedice tih pucanja, pa onda imamo sve veći i veći broj pacijenata koji su anksiozni, a samim tim imamo sve učestalije
panične napade, sve učestalije strahove, doživljaja raznih oblika strahova, čitavu lepezu strahova, sve više strah od ludila, sve više strah od gubljenja kontrole, sve više strah od smrti, sve više strah od neizvesnosti što u samom korenu korone jeste. Strah od neizvesnosti, koja je u suštini zapravo i najvećeg intenziteta strah. Strah od neizvesnosti mnogo veće od straha od smrti. Jer ništa nije izvesno. Jer ništa nije izvesno. Smrt je konačna i recimo ljudi sa teškim oblicima mentalnog poremećaja jako pate i suicid vide kao svoj izlaz, nažalost. I to je opet konačno, a neizvesnost, zamislite koliko je onda tek ona teška, bezgranično bolna. Da. Kada nas sada neko gleda i dakle pokušavamo da i edukativno delujemo ovim emisijama i možda razmišlja da li da se javi psihoterapeutu ili ne, kada je možda moment pravi, možemo li dati neke smernice ljudima kada je trenutak da se javi psihoterapeutu? Samom psihoterapeutu je svaki moment kada postoji motivacija pravi moment. Znači kad postoji motivacija za rad i bavljanje svojim unutrašnjim bićem, svojim mislima, svojim strahovima, svojim idejama, svojim nepreispitanim informacijama ili nedostatkom informacija, tu su stručni ljudi koji te informacije imaju i kad smo spremni da ih uzmemo, to je pravo vreme. Međutim, pravo vreme za psihijatrijski pregled je kada ta simptomatologija toliko postane intenzivna da remeti kvalitet našeg dana, našu funkcionalnost, kada više ne možemo na dnevnom ritmu da obavljamo naše zadatke sa onom lakoćom životnom kako smo to inače radili kad se setimo prošlog meseca ili pre dva meseca ili pre tri, pet, pre pola godine. Tako da, što pre, to bolje. Koliko to treba da traje, ja se izvinjujem, jer ovih dana su često ljudi bili neraspoloženi usled vremenskih nepogoda, osjećali su se, dakle, ovi nagli prelazi vremenski, osjećali su se bezvoljno, mrzilo ih je da izlaze napolje, osjećali su se tužno. Koliko otprilike takvo osjećanje može i treba da traje da bi oni, jer nekada, kako da kažem, moramo razlikovati tugu, odnosno neko neraspoloženje od eventualnih drugih poremećaja. Slažem se. Jedno je tuga i, da kažemo, sniženo raspoloženje, a potpuno nešto drugo simptomatologija u obliku depresije. Pa trebalo bi ta bezvoljnost da nas, da kažem, na taj način ometa, muči otprilike od tri nedelje do dva meseca. Znači, možda mi ne možemo da garantujemo da su da je to... To je već ozbiljan period. Tako je, ne možemo baš da garantujemo da je naša psiha oštećena posle tri nedelje, ali ako se posle tri nedelje i dalje to ne rešava i to perzistira, onda je to već prvi trenutak kad bi trebalo, nažalost, prvi trenutak kad se neko obraća je mnogo, mnogo kasnije u odnosu na taj. Dakle, granice trpeljivosti su ogromne. I više godišnje. Da, da. I nekako da zaokružimo ovu priču tim novinskim člancima koji su kružili i kruže i dalje što internetom, što našim novinama o velikoj stopi suicida kod mladih i dakle, šta se tu dešava po vama, dakle, i što šta je tu neka vrsta okidača? Jesu li to takođe nekako zapuštene situacije ili šta kažu vaše neka možda dakle iskustva istraživanja? Iskustva istraživanja, statistika govori u prilog tome da suicid je po defaultu posledica dužih mentalnih poremećaja koje duže persistiraju, terminalnih stadijuma karcinoma i zavisnosti, pogotovo alkoholizma, što takođe spada u narušenost mentalnog zdravlja. Dakle, to je neka statistika i dakle, veoma često postoji u obradi u opštoj populaciji da se to radi iz sebičluka ili iz slabosti ili već neke hrabrosti, neko je bio hrabar, ima i toga među mladima, on je bio hrabar pa je to učinio. Zapravo se ne radi o nikakvom doživljaju hrabrosti ili slabosti, što, kažem, opet mladi najčešće obrađuju na takav način zbog nedostatka informacija, već zbog mentalnog stanja koje je jako, jako narušeno. Uglavnom se radi o depresijama major, teškim depresijama, neprepoznatim i o psihotičnim stanjima. I dakle, alkoholizam, odnosno oblici zavisnosti. Zapravo, ko na neki način pogrešno tumači ideju sebičnosti,
sebičnost zapravo je osobina koju imamo svi i jako je dobra u suštini, jer govori na temu toga da se brinemo o sebi, svojim potrebama, stavljajući sebe na prvo mesto, što zapravo svi mi radimo i to je sasvim u redu. Ali evo, recimo i to postoji kao umreženost u opštoj populaciji da to, dakle, nešto nije u redu. E sada, neka patološka sebičnost ima nekakve drugačije nazive i ona se više ogleda u izostanku empatije, tipa gledamo samo sebe, ali ne gledamo nikog drugog. To je sasvim nešto drugo od primarne dobre osobine sebičnosti i naravno manipulacija. To naravno ima svoju dijagnostiku u psihijatrijskim oboljenjima kada neko nema empatiju i kada manipuliše. To su sad neke druge tegobe, poremeći ličnosti. Dakle, ne radi se iz sebičnosti, ne radi se iz kukavičluka, ne radi se iz hrabrosti, radi se iz ozbiljnih tegoba koje, nažalost, nisu prepoznate jer nam mentalna svest još uvek nije na tom nivou da tako nešto prepoznajemo. Tugovanje je jako duboko i intenzivno i, nažalost, mladi ljudi ili već ljudi u ozbiljnim godinama to vide kao svoj izlaz jer su jako patili, veoma često. Da li možemo da kažemo da osoba koja je to učinila sebi zaista je brinula o sebi i svojim granicama ličnosti, svojim potrebama kad je to učinila? To je zapravo osoba koja uopšte ne brine o sebi, ali treba nam evo više ovakvih situacija kada ćemo pričati na tu temu da bi mogli da prepoznajemo. Da bi mogli nešto da prepoznamo, moramo da imamo adekvatne informacije na osnovu čega ćemo to prepoznati. Apsolutno, i tu smo kao mediji da podržimo svaku vrstu ove teme. Hvala puno, Milena, na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, poštovani gledalci, na vašoj pažnji danas i čuli ste. Dakle, mislite na sebe, ali mislite i na druge. I što više obrazovanja, i što više čitanja, i što više razbijanja različitih predrasuda upravo na temu mentalnog zdravlja, jer to je ono što će spasiti naše mentalno zdravlje i naše osjećanje. Budite dobro i vidimo se naredne srede, emisija Beograde. Dobar dan, prijatno večer.